U prepodnevnim časovima 31.12. za doček nove godine, Kulturno-obrazovni centar Šid organizovao je dečiju novogodišnju žurku koja se održala na platou Koca. Deca su imala priliku da uživaju u dve predstave, novogodišnja bajka koju je izveo Savet za brigu o deci i 101 dalmatinac u izvedbi glumaca amaterskog pozorišta Branislav Nušić. Pored toga održan je i mini koncert za decu. To je bio i vatromet, vrlo zanimljiv. Deda Mraz i baka Mrazica su došli na kočijama, delili bombone i naravno bio je mini koncert grupe Neuništivi, odnosno to njihov podmladak je pokazao što oni umeju i znaju i zaista je bilo onako zabavno. Ja sam Deda Mraz ispred Saveta za brigu o deci. Izveli smo predstavu u saradnji sa Kocom, organizovali smo sve ovo radi dece, bila su dobra ove godine i morali smo nekako da im se odužimo, sem sa paketićima naravno. Sljedeće godine nadam se da će doći dece u mnogo većem broju. To želim i ove godine, najveća želja Deda Mraza je puno bata i seka u narednoj godini, pa da se vidimo svi ovdje na trgu do godine. U okviru programa organizovan je i dolazak Deda Mraza i Baba Mrazice. Mališani su ih sa nestrpljenjem čekali, a dok oni nisu došli, rekli su nam šta su dobili u paketiću od njihovog Deda Mraza i šta žele u novoj godini. Ja želim za novu godinu stazu sa autima, a od Deda Mraza sam dobio mnogo slatkiša. I želim sve petice u školi. I tim pađem i kotinu u okru. Čarobno gledalo i da budem princeza. Ja sam od Deda Mraza dobila pribor za kuvanje i za doktora i jednu barbiku. A za novu godinu želim da mi bude lepo. Želim baby boy. Deda Mraz je stigao sa svojom dragom i pozdravio svu decu. Trg je blistao od dečije radosti i sreće. Tačno u 12 časova u podne, mališane iznenadio veliki dečiji novogodišnji vatromet raznih boja. A mi našim gledaocima želimo sve najlepše u novoj godini i da im svaki dan bude ispunjen osmesima i srećom.